Poštovani građani Srbije, braće i sestre, danas je najgori dan za Srbiju. Imamo 7 novopreminulih pacijenata i 115 pozitivnih novoobolelih. Sa ovim slučajima, ovih 7, nažalost, naših građana koji su preminuli, ima ukupno 23 smrtna slučaja uzrokovana novom bolešću COVID-19. Ponavljam, ovo nam je u ovom trenutku najgori dan za Srbiju. Ono čega se bojim jeste da nije najgori u budućnosti. Čeka nas još gori dan. Ovo je rezultat nepoštovanja mera, preporuka koje smo davali, koje smo molili i kumili. Ako nastavimo ovako neodgovorno da se ponašamo prema sebi i prema drugima, nama se zaista bliži scenariju Italije i scenariju Španije. Olako smo shvatili opasnost od ove bolesti. I dalje se intenzivno družimo. I dalje pokušavamo na bilo koji način da izbegnemo mere koje su neophodne, mere samoizolacije i distanciranja, da bismo sprečili širenje ove bolesti. Ako nastavimo tako da se ponašamo, ne postoji zdravstveni sistem koji će uspeti da kompenzuje ovoliki broj obolelih. Imaćemo scenariju iz Italije, imaćemo scenariju u Španiji i nećemo moći da pomognemo našim sugrađanima. Žao mi što su informacije ovakve. Bojim se da će u perspektivi biti verovatno još i gore. I to je sve što u ovom trenutku imam da vam kažem. Ja sad moram da idem dalje da pomažem mojim kolegama koji provode kompletan dan pod maskama i po skafanderima, da pokušamo da se borimo za one druge ljude koji se u ovom trenutku bore za svoj život, koji su u jedinicama naših intenzivnih nega. Kolege epidemiolozi moraju da pokušaju da nađu kontakte svih ovih koji su pozitivni. Hvala vam puno. Hvala vam kolege, zbog drugih obaveza ovim su današnje izjave i obraćanje završene. Hvala.